mi ne želimo da plaćamo tuđu vojsku, ali želimo i ono što imamo da sačuvamo, da se ponašamo domaćinski i da vidimo šta je to potrebno da naša vojska ima, da u nekom narednom periodu upravo bude moderna, osposobljena i za sve ono što od nje očekujemo. Kad kažete poklon, poklon ne košta ništa. Samo je pitanje šta vi želite kasnije da radite. Mi neke stvari i mi imamo i mi ne možemo da se baziramo samo na poklonima. Znači, mi želimo i neke naše stvari da modernizujemo, nešto što mi imamo da unapredimo, a i ono što dobijemo želimo da dovedemo na neki viši nivo. Tako, kad su u pitanju ovi MIG-ovi, mi ih dobijamo otprilike u stanju kako su i naši, ali mi ne želimo da imamo jednu flotu koja će biti otprilike na nivou i ovih sadašnjih, samo sa povećanim brojnim stanjem, već želimo da unapredimo, da odemo na jednu plus generaciju, da bude moderna i da možemo da prevazđemo taj jedan period koji je sad ispred nas do te pete generacije. Proizvodi naša vojna industrija zaista je u zamahu i vojna industrija Srbije je najjača vojna industrija u ovom delu Evrope. Niko nema tako zaokružen ciklus fabrika koje proizvode sve od streljačkog naoružanja pa dalje. Zato ta dilema, ja znam da se ministar neće sa mnom složiti, on tvrdi da je uvođenje redovnog vojnog roka jako skupo, ja mislim da baš nije toliko skupo, možda je skupo u početku, dok se ti objekti koji su u vremenu devastirani ponovo sposobe za prijem vojnika, ali najbolji vojnik vam je vojnik regrut od 19-20 godina. Ovo ministar vrlo dobro zna. Dobio sam samo dve smernice od njega i rekao mi je reformiši i pristupi o obnovi Vojno-medicinske akademije na način da se formira jedna organizacijalna celina, to je sektor za vojno zdravstvo, o čemu ćemo moći nešto drugo pričamo, i da ukineš sve duple administrativne funkcije. Imaćeš novca toliko koliko imaš, još ćemo dodati koliko god možemo, napravi prioritete u snabdevanju i kreni da radiš prema krajnjem korisniku, kao što je rekao gospodin ministar, prema pacijentu. Ja sam tu upravo uradio.